Da li ste spremni? Javi se, konačno. Najveća nizbrinca. Da. Javi se, pesnicom u kameru. Udari. Udari. E, traktor. Ajte vi, ja ću vas stignut. Gaz, gaz, da! Thank you.
Kaže, rekao, ne, paši za metočinu. O, jebem ti. Joj, brate. Na sedu da padu. Pa je najbrži čovjek. Znači, skoro da niđe tako ko čisto nisam. Ja nisam niđe. Jobar, mogu da te upatim.